Dobrodošli nazad na moj kanal. Danas ću vam pokazati kako ja nanosim gel na nokte. Tačnije kako sam ojačala nokte. Dakle, ovako izgledaju. Ukoliko vas zanima kako sam ih uradila, ostanite sa mnom do kraja videa. Obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i zapratite me na Instagramu. Uživajte, ćao! Thank you.